I dobrodošli u novi moto vlog. Danas farbamo ove delove. Ova strana nije išmiglana jer je ona zadnja strana, jednostavno ne koristi se, tako da će svejedno da se primi farba na njih. Ovo sam sve išmirglo kočnicu, menjač. Ovo su fuzasteri, to ću morati da pravim posebno. Evo, da sad ne možete ni da vidite koliko je šta išmirglano, ali sve u svemu, htio sam samo da vam objasnim. Znači, kad farbamo, kratak pritisak na sprej, a širok potez. I tako što manje spreja potrošite, a više pokrijete. Ništa, sad ću da ovo sve lepo ofarbam, pa vam se javljam kad pređemo prvu ruku. Delovi su ofarbani, prešao sam odmah i prvu i drugu i treću ruku jer se dosta brzo suši sprej, tako da je odlično za farbanje, tako da su svi delovi ofarbani. Sad čekamo to lepo da se osuši i onda da montiram prvo na fuzastere, da montiram gume, da ih malo sredim, takođe i na menjač, i onda idemo na ugradnju. Evo ovako, sve je ugrađeno, kao što možete vidjeti, boja se odlično utopila sa fabričkom bojom, tako da kod je to ta u stvari boja. Nisam stigao da namestim ove fuzastere, to jest fuzastere ću morati kupim nove, a ovu gumicu menjača to ću da namestim naknadno. Tačno je, hoću da podesim menjač da bude malo više u stranu. Isto tako i ovo. Znači, odlično se uklopilo uz boju, kočnica je ofarbana takođe, i ovo isto moram da napravim. To ćemo u nekim od sledećih videoklipova da radimo. Tako da polako sređujemo Kimka, bit će on cakom pakom, što bi se reklo. Do sledećeg videa, like, share, subscribe. Pozdrav!